Dobar dan, je to stadion? Izgovoreno sa gospodinom Zoni Robertom, trenerom FK Radnički. Kažite, gospodine Zonaj, vaši utisci posle odigrane utakmice? Utisci su sad, još nisu slegli kako treba, ali otprilike definitivno ima problem golmana u ekipi. Sve ostalo funkcioniše, međutim, eto, dovoljno je taj jedan kiks u ovako tvrdoj utakmici da pokvari sve ono, kao što sam rekao, da je faktor sreće, nažalost, ne na našu sreću, nego na njihovu, 1-0 i takva je utakmica bila tvrda, taj jedan gol je odlučio, nažalost, u korist protivnika. Primetili smo da, pogotovo u prvom vremenu, insistirate na desnom krilu koje je izgleda bilo slabo, izgleda čak i ih falilo. Da li to igrači nisu mogli da se snađu ili... Pa nije falilo, sad je neka taktika bila kod njih, neka tvrđa varijanta igre. Mi nešto nismo navikli na tako igranje protiv tih tvrdih ekipa. Opet kažem, znači, jedan kiks naš, bilo je tu više njihovih kikseva, ali mi nismo iskoristili to. Ali jedan kiks, eto, naše golmane odbrane i odlučio rezultat 1-0. Mislim da ćemo da tražimo sad krivca u svima nama, konsolidovati redove i probati da nadoknadimo ovo izgubljeno. Opet, kako ćemo da nadoknađujemo, trenutno ne znam, ali mislim da ima još vremena. Prve 4 ekipe nam se smeju, ali nije dovoljan broj bodova koji prenosimo da bi posle mogli da jurimo to mesto prvo, ali vidjet ćemo o tom potom. Da, još nije izgubljeno. Još nije izgubljeno. Stvari zove, želim vam mnogo uspeha i sreće u... Hvala i vama što pratite i dajete veliki doprinos jašinskom fudbalu i još jednom hvala.